Ali predajući okolne zemlje, predajući region, predajući svet, mi smo uspeli, kad kažem mi, mislim na našu državu, na naše epidemiologe i sve nas zajedno, da usporimo ovu epidemiju koliko smo mogli. Virus ne zna za granice, to vam je jasno. Ne možete zaustaviti virus. Ja volim to da kažem vrlo prosto, da svako razume. Nije automobil da staneš na kočnicu i kažeš nema dalje. U ovom trenutku Srbija ima oko 100 obolelih, kao što ste čuli, i od toga 6 na respiratoru. Svaki bolesnik koji je na respiratoru je životno ugrožen. Znači, nema tu, ovaj je ugrožen, ovaj nije. Kogod stigne do respiratora, on je životno ugrožen. A ne mora da znači da će da umre. Znate, to treba da bude poruka. Važna. Kako će se kretati ova epidemija? To su razna proročanstva. Ja ne volim da se bavim nikakvim proročanstvima. Broj obolelih se povećava, mi smo to i očekivali. Naravno, za nas je velika opasnost da se pojavi veliki broj obolelih, ali mi se spremamo ozbiljno za to. Dokaz je da Srbija danas ima spremnih 6.000 kreveta. 6.000 kreveta za obolele od virusa korona. Priznaćete, veliki broj, ne želimo da imamo toliko bolesnika, a možemo i taj broj da povećamo. Spremni, obučeni zdravstveni radnici sa svim protokolima. Često me pitaju o terapijskim protokolima. Pa šta će u novinama terapijski protokol? Izvinite, molim vas. Vi nama trebate da nam pomognete u ovim informacijama o kojima premijerka cijelo veče govori. Da svi shvatimo da smo svi u opasnosti i da se svi možemo zaraziti. Znači, ovaj virus, kažu, napada najviše ovu moju generaciju. Napada on i druge, samo da vam kažem. A ti drugi koji će proći, što je meni jako drago, bolje nego ja ako se zarazim, imaju veće šanse da ozdrave oni, ali oni imaju malu šansu da dobiju tešku bolest, ali mogu da je šire. Po onome što kažu kineski stručnjaci, oni su ovde najiskusniji. Mi smo u početku pričali da bolesnik nije zarazan u inkubaciji, a znate, to je onaj period kad virus uđe u ljudski organizam, pa tu boravi do početka bolesti. A sada su nam objasnili da 2 dana pre početka bolesti ta osoba je zarazna. E, otuda ovaj naš apel što premijerka stalno govori i izuzetno nam pomaže u ovoj našoj akciji na naše ljude, a man ljudi, pa ajmo prosto da kažemo, dozovite se pameti. Ugrožavate sebe, ugrožavate svoju porodicu, pa da najviše volite sebe i svoju porodicu, ako ne volite nas. A onda samim tim ugrožavate našu Srbiju.